Svaki put kada crknem, neko dobija robuxe. Odlučio sam ovo da snimim zato što mi se igraju tako neke igrice gde crkavam. Znači, imam 318 robuxa trenutno u grupi. Dobit će po 10 robuxa, to je sasvim dovoljno da se kupi nešto iz moje prelepe King Squad Roblox prodavnice. Vidite kako imam lepe majice. Dovoljno je da se kupi barem jedna majica iz moje prodavnice King Squad, tako da vidjet ćemo. Prva igrica koju ćemo da igramo je ova, Tower of Jump. Mislim da ovo nikad nisam igrao, ovo mi izgleda kao Tower of Hell. Oh, wow, ok. Uvidite ovo, ubi sve, mogu da ubijem sve za 400 Robuxa, wow, ok. Znači, ovu igricu nikad do sad nisam igrao, tako da nadam se, mislim, slušajte, ja ne stojim dobro sa Tower of bilo čega igricama, tako... OMG, jel me zezaš? To je prva osoba koja će dobiti Robux od mene. Okej, evo ga. Evo ga, aha, vidite, pro. Okej. Pa kako sad da se popnem? OMG. Okej, ajmo ovako. OMG, nemoj sad da padnem, please. Okej, evo ga. Pa ne mogu da skočim tu! OMG, jel... Pa kojim onda da idem? Aha, tamo. Ma daj, o bože. Dobro, to iskreno nije trebalo da se desi, ali okej, evo, znači, okej, evo ga. O moj bože, da mi je neko rekao da ću pasti tako u publiku. No ne! Dobro je, okej, ovo se ne važi, nisam pao skroz na pod, tako da... Okej, odlično, ajde, idemo. Okej, ajde, molim vas, ljudi, molim vas, ovo zaslužuje jedan lajk, znači lajkujte ovaj video obavezno, zato što, ne samo zato što mi pomažete, nego ako želite još ovakvih videa, ja ću, drage volje, ovo da snimam. Ja volim i da se nerviram, a još više volim kada usrećim ljude koji prosto ne mogu da kupe sebi robuxe. Okej, idemo, ni ovo se ne važi, nisam pao skroz na pod, ali sam pao skoro, znači da me nije zaustavilo ovo, pao bi na pod i to bi bila treća osoba, ali okej, dobro, idemo ponovo, OMG. Znači, tek sam na početku i već 3 osobe. A ja ne znam da li ovo vama ovako. Znači, ja znam da nisam dobar ovim igricama, ali ja ove igrice naprosto obožam. Znači, ne znam da li ste vi ovakav tip ljudi koji znaju da nisu dobri u nečemu, ali oni i dalje konstantno rade jedno te isto. Wow. O, to je već četvrta osoba, bre, pa jel normalno, ovo jel moguće? Omaga, kako sad ću da padnem na ovo, okej. Dobro, ne, nisam pao, računa se samo ako padnem skroz dole, tamo. Ali vidite koji sam ja pro, ovi skaču, a ja bukvalno lako... E pa prc mi lojka, peta osoba, znači 5 osoba već u ovoj igrici, tako da mislim da je to dovoljno. Idem ja sada da dam Robux, idemo samo na sljedeću igricu, ako nastavim ovako, neću imati ni dovoljno Robuxa. E ovako, našla sam ovo troje, znači Kings, donja crta Laura, Gabriela 065 i Programer 1ms. I evo vidim, jedna osoba je zapravo online, Andrea, donja crta cc, znači ona će dobiti jvdjhv. U kakav je. Username, kukulele. Odlično, nadam se da će s ovim ljudima svidjeti tih 10 robuxa. Ostalo mi je 268 robuxa. Hajde da igramo 99% fail. Znači, ovu igricu sam igrao za video i jako iritantna, tako da... Okej, evo, ovako idemo ovdje. Znači, kada padnem na staklo, to znači da... OMG, dobro, znači to je prva osoba koja će dobiti robuxe, fenomenalno, dobro, to nije trebalo da se desi, okej, dobro, okej, gde je sad, braćo moja, tata, pazi tata, ovamo, ajde, neću da čekam 100 godina, aha, ovamo, dobro, hvala, ovamo, dobro, vidi, to je druga osoba. Idemo ovamo do... Hajde, idemo ponovo. Valjda ovdje idemo. Još jedan runda i to će biti ukupno 10 osoba koji sam...
Ljudi moji, pronašla sam dve osobe koje su online. Maja Donja crta Zaje, Ivona 123, jako zanimljiv username. Princes Donja crta 1339, Ima razbijačica je četvrta osoba, dobro. Ema Donja crta Hir 123. Ovako, prva osoba je naravno Iva razbijačica. Znači, njen username je jako inspirativan i jako mi se sviđa njen username, tako da izvoli Iva razbijačica. Onda naravno imamo Princes, znači Princes može da kupi neku krunu, valjda postoji kruna za 10 robuksa, iskreno nemam pojma. Ja sam potpuno promašio, nije Maja, nego je mala Zaje. O bože, mislim, ja sam ćorav, tako da navikli smo da ja promašem username. Znači, mala Zaje, to je ova mala Zaje. Lić Branko. Pa, jel Zaje ili ne znam ko je, ali to je taj username, tako da izvolite 10 Robuxa. E, ajde da igramo Tower of Misery, ljudi moji, to je jako zanimljivo. Pogledajte, Tower of Misery je bukvalno isti kao Tower of Hell, ja ne vidim razliku između te dve igrice. Bukvalno, pogledajte, ušla sam u Tower of Misery, a izgleda kao da sam ušla u Tower of Hell, ali dobro, nebitno, okej. Okay. Hajde da vidimo da li će ovdje biti bo... Da li je ovo moguće? Nisam ni počeo da igram, ja sam pao. Ovo je nereal! Slušajte, ljudi moji, vi zapravo mene zovite da sam nubara, ja ne mogu da verujem. Čoveče, pa nisam, ja sam dva puta već pao. Ovo je, ljudi moji, ne, ja ne mogu da, a sad će da se završi ovaj obi, ljudi moji. Sad će bukvalno da se završi o... Ja čekam novi stage, zato što još 12 sekundi nema potrebe da sada igram, nego ću samo da sačekam. E tako, e lepo, dobro. Vidi ova što mi diše kod, iz vrat, bože. Jovane, Nadija Nukić, zdravo Nadija Nukić, e no, njoj ćemo da damo robokse, Nadija Donja crta Nukić, e, znači vidite, uhvatio sam je u igricu, tako da mislim da bi bilo lepo da ona dobije robokse, tako da, okej, okay, eto, Nadija Nukić, samo da se ja setim tog username, bože, okej, idemo polako, okej, znači, da, ovo je, znači, još dva puta ako padnem, to je to odustajem, okej, okay, ajde, okej, bravo, Joco, bravo, okej, okay, idemo, bravo, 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 kako sad, šta, joj, sad moram ovako, a znao sam da ću da padnem, ljudi moji, znate li vi da sam ja znao da ću da padnem, znači, kao da mi je neko rekao da... Ovo, ljudi moji, da vam neko pokaže mene kako igram. Vi bi pomislili da igra neka budala koja ne može da skapira poentu igrice, a ja zapravo izgleda jesam ta budala koja ne može da skapira poentu igrice, ali da, hajde idemo da damo Robux. Ovo je bilo najbrže igranje igrice ikada, bukvalno. Evo ako, pošto sam video Nadiju, hajde da vidimo da li je ona uopšte dovoljna u grupi, zato što ako nije dovoljna u grupi, onda ništa, ali volio bi da je dam, zato što je bukvalno bila sa mnom igrice, tako da, ajde, molim te, Nadija, Nadija je dovoljno u grupi, što znači da ona dobija Robux, eto, posrećilo joj se da ona bude ta koja će dobiti Robuxe samo zato što je bukvalno slučajno ušla u moju igricu. Ajde sada, da samo ja lupim neko ime i da vidim da li je u grupi. Naprimjer, sigurno je neko ko se zove Kings Jovan FP. Sigurno je neko u grupi, da vidimo Kings Jovan FP. Vidite koliko ih ima. Ajde, ovoj ćemo da damo, ovoj ćemo da damo, zato što vidite ona je nubara, ima nubarski skin, tako da evo ti 10 Robuxa. Ajmo opet Kings Jovan FP, mislim da sam video još jednu osobu. Ova, Kings Jovan FP, Asja, ajde. Asja, izvoli tebi 10 Robuxa. Leo22RRR, evo ga i Leo2222R, izvoli Leo. Ok, ljudi moji, ovo će biti posljednja igrica, ova igrica je, ne znam nija kako, neka kat igrica, ovo je kao murder mystery. Ma daj, molim te, brate, pa tek sam ušao u igricu, brate, pa jel moguće, okej. Okay. Dobro, znači ovaj, okej, čekaj, ja sam se, čekaj, jel ja mogu sad opet da se vratim? Nemam pojma, mogu ja njega da ubijem? Evo, ja sam njega ubio. Ovaj me je upucao, ali ja sam ovog drugog ubio. Aha, dobro, okej, okay, znači ovo nije kao, sad ćemo njega,
Evo ga, ubio sam ga to. Znači, ja sam dva puta umrla, što znači dve osobe dobijaju Robux od mene. Cokri! Dobre, dobre. Ajde, njega to! Alo! Oh my god. Oh my god. Ajde, idemo, idemo. Pa brate, pa ovaj će sad samo da me ubija, čoveče. Pa brate, pa nemo, pa pusti me da živi malo, bra. Vidi ga, vidi! Ajde njega, ajmo nju. Vidi ovog, vidi ovog. Joj, kako me nervira ovaj Mando. Joj, evo ga opet ovaj Mando. OMG. Evo, gotova runda. Okay. Ali ja iskreno ne znam koliko me puta ovaj lik ubio. Iskreno ne znam, mislim da je jedno 7-8 puta. Tamara D, donja crta 100. Leonica, donja crta kralj. SQ, donja crta 45056. Dragiša 133. XOX Iva 1. Jana, donja crta kava i 9. Maca, mica 9. I ljudi moji, ja sam to tek sad provalio, ali ja bukvalno mogu da napišem s imena svih ljudi. Pogledajte, znači imamo Janu kava i Oksiva 1, Dragiša, SQ, Leonica, kralj, Tamara, D, donja crta 100, Sneža Milić i svima njima, pogledajte, oh my god, i bukvalno mogu svima njima da dam ovako po 10 robuxa. Pa zašto za ja ovo nisam znao, ljudi moji. Moji OMG, evo. Znači, meni će ostati 78 robuxa, a ja dajem ukupno, znači svima po 10 robuxa, to je ukupno 70 robuxa, tako da izvolite svi vi, znači 70 robuxa je dato, tako da ljudi moji, od 300 robuxa ostao mi je samo 78. Ako vam se ovaj video svidio, ne zaboravite da ga lajkujete. Ako je možda neko od vas koji gledate ovaj video dobio robux, nadam se da ćete uživati. Mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!